Dobreče. Opa. Dobreče, Rasto. Hello. Neprijatno je. Diže ja, vuju. Pa neprijatno je kad se obraćaš samo Rasti, a mi? Pa, s njim se lično poznajemo, pa zato malo. A, dobro. Izvinjavam se. Izvinjavam se damama, prvenstveno pa Živko, naročito. DJ Vujo, ti si DJ. Jeste, jasno. A ti si Santana? Da, Bora Santana. A zašto Santana kad on svira gitaru? Pa, suprotno s toga jer sam pevao njegove pesme kad sam bio mali, pa su me tako nazvali. Okej. Okay. Sviraš gitaru, ne? Ne. Dobro. Ali uskoro ću i to. Na dogradnji. Za četvrt finale. Cepaj. Barabe.
Da li vam se tako zove bend? Eurocrem Barabe. Euroband Barabe. Eurocrem Barabe. Eurocrem Barabe. Euro, Euro. Crno-bela varijanta. Bravo, ne. Dobar, dobar naziv. Osim malo šlihtanja, Rastina pesma i ovo Žiko, svaka čast, ovaj Amici je bio možda najbolji i uopšte kombinacija, harmonika, DJ pult, možda malo više skrečovanja da se ubacio, izvanredno, vrlo originalno, puno energije. Hvala značajno tako. Toliko od mene. A šta ako prođete, šta dalje? Pa ima tu mnogo šta možemo tek da pokažemo. Ovo je tek mi smo već sva šta smislili. U stvari, znaš koliko nam je teško bilo da isečemo šta ćemo samo za večeras? Da. Mnogo smo toga hteli i onda smo se stalno skraćivali. Dobro, ajmo pa samo to. Pa kako to ne ubaciste neku moju pesmu nego Rasti? Znao sam da ćeš to reći. Bup, bup. Znao sam da ćeš to reći. A žalim. Ne, evo, Boro, da je obećamo, unapred da i nju kupimo. A ne, nema šta. Ma ne, idemo i bit će svega pomalo. Nemoj da odeš sad sve. Ne, originalni ste u svakom slučaju. Nema veze to sa izborom pesmi, čija je. Pravi ste šoumeni, to se vidi. Podigli ste sve na noge, pa i mene. Malo sam se tu vrc. Volela bih da ste malo razgovetniji u nekim segmentima. Nisam dobro razumela tekst, ali sve zajedno je vrlo, vrlo dobro. Šta da vam kažem? Taj neki koncept koji vi nosite sami sa sobom uz taj neki elektrozvuk tvrđi i harmoniku je definitivno nešto što je na ovom prostoru novo. Strava je što i pored toga izvodite pesme koje su poznate, opet su u vašem maniru, znači nije ono radna pevačica koja radi ceo repertoar i tako dalje, nego, a znaš zašto? Zato što je bitno onako dosta abstraktno, a komercijalno upotrebljivo, svaka čast. Hvala puno. Žiko, Eurocrem Barabe. Barabe. Onda je ono obuko belo. Veliko da. Hvala. Hvala puno. Originalni ste. Ovako nešto nismo videli. Hvala. Ana. Volimo mi nismo anđeli, pa. Od mene da. I od mene da. Hvala. Hvala puno. Od mene jedno crno, jedno belo da. Vidimo se opet. Hvala puno. Hvala puno. Hvala publici.